I pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Minecraft prezivljavanje. Znači ovo sam ja pao i snimao sam sa Frapsom, ali pošto me Fraps zezna, nisam snimio sve i tamo smo krenuli epizodu po noći. Bravo, bravo za mene. Da, ajde si. Želeo bih da znači, koristim ovaj tešak 5.32 puta 32 kilova miguna. Trebam novi pik, ne znam. Znači, treba će mi dosta će mi dva trebati. To je krećemo u rovnik. Da, ne znam zašto malo je na koliko FPS, 7 FPS. Meni je nešto nezavisno, a meni Minecraft koči. Ne znam što. Krećemo s... Ops. Malo budu su napraviti novi pit. Da. Možda ćemo ja i tu krenuti prezivljavanje. Šta sad doći ovaj? Šta? Čekajte. Samo nešto da vidim. Ajde bre. Drug, kod njega se prijavite, znači Murat, kanal, prijavite se kod njega. Evo, intro i ma pričaj si, ajde. Znači, kod njega se isto prijavite, kod Boki ep.1 Games, isto, znači on ima veoma lepo video snimaka. Šta je sad ovo? Jer ja nisam navikao da bude onda ovako na duboko. Meni jediti bit, znaš. Vidi se dobro, cool. Ima... Gledam malo igram jednicu, znači. To je preko telefona, znači gledam njega jedno. Šaljem, znači, ima da ga blokiram. Ali lazi. Nisam kupne pijec. Znači, 4-6. Niko ne može pređi deče. Znači, ovaj. Znači... Čekaj. Da, znači... Koliko ćemo biti na level? 49. Aha, nešto da to nam... Jao, jao. Sa aerom nije zapravo, sve njemu uvijek uvijek, ne znam neka pun najdražniji. Ja, to volim aerom. Ovo mrzim, šutpaš, vam negdje. Ono. Ups. Ovo sam, znači mogu napraviti dva vozena pikav ili znam. Joj, niš, ništa. Znači, prihvatite se i kod mene na kanal. Aha, opa. Znači, imamo to tu. Sam da se popne, tu. Vidio, ma. Nervira me ova voda.
Dokle ideš? Čekaj, jel najavno vidim drvo, majke. Dobro, ovdje se vraćamo u našu petinu. Pošto mi već vidimo da ovdje. Ajde dole, ulazimo. Dajem. Otića posle. Dobro. Znači, to je bilo to što se čitalo video. Neće biti nikakvih novosti još dosta. Snimit ćemo još jedno video klip o tom. Do tada pozdrav, ćao.